O, tvoje. Ja ne, ja znam da stavim tu, stavim play na stol. Sipaj svima, jebote. Sipam, tjebra, vidim da imamo četiri djelaca. Pa ne radi se tako, to sipaš da te u jednu, drugu, treću, četvrtu, jednu, drugu, treću. Tjebra, pogledaj, ljudi se. Pa ti tehnika za jednakost. I ova viljuška nije opravljena. Miljko sipao pola šerpa. A ti si debil gluvi, ajde sipaj više, ajde. Sipaj samo. Evo ti sipa jebote, brate, kako mi se tako dereš, brate. Ne derem se nego. Čuo sam te šta si rekao. Čuo sam. Šta u? Vlada mi nego zapustio više. Ajde, jedno, od ovog. Ja, hvala ti, baš je bilo dobro. Malo ovako. Šta jesi sad? A, se opusti. Či kako je bilo top. A? Top. Umjesto da se samo cp, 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 O, da, u kraju se bari sam, u gradu svatko zna, ekipa je najjača. Izgleda fino. Šta je ovo? Segedinski majdanovac. Ja najviše volim kako moja baba pravi pilav. Ljubilo